ali trenutno smo izašli 8 denet još koji rade drugu smenu, to je malo nezgodno vreme. Ali u suštini nas ima ovaj 17-18, tamo u grupi ima 25-6, ali to kad se svi izračuna napravi 20-ak. Pa eto ti da vidimo kad voziš, krenu neke pripreme, nešto, a ostalo, dobro sjajno, to ima par momaka što nije dugo igralo i to, pa da su dva oprema i... Dosta ovo što ti su nam dao mi što stovišno što otiše koje će se vrate i pola njih je neko vratilo bi se neko zbog kluba, neko zbog MML, a opet drago to čuti, tako da ima volje, želje, te su i ne sad jedino još i ostaješ s nama, jel? To je naše, mi se nadamo da ostaješ s nama i tanji. Pa eto ima nas, 20-ak. Zvali smo ga svi, sad mislim, to nije do mene delo, pa šta je on bilo? Pa nas i na neki način i ne verio se, pošto se sam prijavio za to i uzor. Uzor, on to radi nešto iz Dunija. Pošto se o tome priče. Tam ti treba već neke pripreme, neka pripremna utakmica, nešto zakazati, pa se neke da se odigra. Sad bilo s kim, samo da se malo odigrao da da baš ne rade ovo neke novo neke. Su sto da piše. Sad ostalo. To je to. I šta je još imao? Suštini, ne znam, da li će još neko bi se neko sveti zove. Kaže, pa da, pa ću onda ja još uzeti jedno pola sata.
15 minuta sam odmah kažem suštinu problema, ako da čujem i ostalo što da kao najstariji u biti su. Ne znam ja, ovako je situacija, smo ne bili čest, mnogo je pismo. Ali sad je najvažnije da kupi. Da kontaktirali i da imate se radnju ko će, jel, ko ima, to je momaka koje... Pa kažu, 89 nije došlo na nas. Da, da. Zbog osnovka. Vama je, znači, da uradite nešto jednostavno, da se ne ugasi klub. To ne. To sam 120 do 112 godina, koliko je? 110. 110, da. To je, sad, postalo je problem, oni neki ljudi koji mogu da reše, ja prepostavljam finansijski ili kako, ne znam. Ja sam tu da pomognem, nisam kako se uprava, nikad mi nije potrebno, da mi se tu da ti ja vremen koji tamo tu je. Ali imaju tu je predsjednik.